Moje ime je Nenad Kovačević. Po zanimanju sam advokatski pripravnik iz Beograda. Diplomirao sam na Pravnom fakultetu u Beogradu, a master studije sam završio na Univerzitetu u Bonu. Kao devačak sam učestvovao i osvajao nagrade na mnogobrojnim turnirima. Ali debata nije rasprava u povišen ton pa i nasilj, već diskusija u kojoj dve strane razmenjuju argumente poštujući pravila. Sa svojim kolegama sam uspešno nekoliko godina predstavljao fakultet na NUTCORP-u, odnosno simulacijama pravnih rasprava oko zamišljenog pravnog problema. Da li ste znali, zahvaljujući i tome, Pravni fakultet trenutno jedan od najuspešnijih u regionu po broju osvojenih nagrada. Potom su sledile inostrane prakse, pa i one u kabinetu predsednika Evropskog parlamenta, gospodina Šulca, gde sam pratio politiku parlamenta prema Srbiji. Nastavak toga je Euroblogger, blog koji vodim sa kolegama, a koji je posvećen boljem razumevanju procesa pridruživanja Evropskoj uniji. Blog ima već prilično dobro posvećen, ali nas i vi slobodno podržite. Ukoliko mislite da zaslužujem vaš glas i pobedu na konkursu, onda glasite putem sajta.